sledi, centralni set sada donosi vrlo jednu ozbiljnu priču. Jeste, ali nećemo biti baš sve vreme ozbiljni, zato što meni su lepo rekli, kada hoćeš da bude zabavno, zove plavuše da ti gostuju. I znam da se one neće ljutiti zato što su to naše veoma cenjene koleginice od kojih smo mnogo Ognjen i ja naučili, učimo i dalje. A nadam se da ćemo danas saznati neke lepe priče, pre svega o njoj. Na svojoj nedavno održanoj promociji romana nazvanog U zagrljaju princa Tame, Simonida Milojković je okupila veliki broj poznatih ličnosti i sa prijateljima i kolegama promovisala roman o kome se već duže vremena i piše i priča. I mi ćemo danas pričati dobrim delom i o zagrljaju princa Tame, ali još nečem sa njom. Dobar dan želimo Simonidi Milojković. Simonida, dobar dan! Pa nismo se videli toliko dugo. Tarara. Ajde da zagrljamo. Ajde prvo dame, pa da, ja sam sam navikao kad sam bio sam, uvek trčim prvi pred rudu. Izalija je dobila knjigu. I pročitala. Hvala najlepše. Hvala najlepše. Ja bih stavio malo i ovde dok mi pričamo da to kolegi posle lepo i ukadriraju. Ja vas molim, evo sam te zamislim. Hoćeš i ti. Da, ja molim kamermane da što češće zoomiraju jer od ovoga živim. To je naš kolega Muki u realizaciji, njemu se obrati. Pustite vi priču, ali od ovoga se živi. Simonida, u zagrljaju princa Tame, negde smo počeli da pričamo i Natalija rekla na promociji brojna poznata imena, ali odmah bih krenuo sa prvim pitanjem. Istinita priča i kako zapravo novinarka, spisateljica, kada radi istraživanje za tu priču i sluša ispovest ljudi koji su bili u kandžama sekte, kako to zapravo izgleda? Ja mislim da je ovo nešto najstrašnije što sam u životu radila. A to je, ja zapravo već godinu i po dana volontiram u organizaciji ZID, čiji je predsednik Dimitrije Pastulović, naš najpoznatiji sektolog, koji je za 25 godina oko 1000 ljudi spasio iz Kandže sekte. I tvoje junake, inače, ili tako? I moje junake, da. I onda kad sam rešila da pišem roman o mladim satanistima, pročitala sam jednu pola kubika stručne literature, možda i više. Bližimo se kubiku. Ali ne mogu da pišem dok ne vidim te ljude. Ne mogu sada da izmišljam neke situacije, iako sam dobro izučila satanizam. Dok ne osjetiš, pretpostavljam. Ma i da zagrlim i da plačem sa njima. Tako sam sve romane pisala, pa tako i U zagrljaju princa Tame. Onda sam zvala Dimitrija, rekao, jel mogu ja dođem da volontiram, da malo tu radim sa žrtvama sekte i to? Kaže, naravno. E, sada, ja sam to zamišljala, tako mi sad imam u nekoj kancelariji pričam, a Dimitrija, ono vatreno krštenje, vodite na groblje u jedan noću. I tako, stvarno smo prošli jezive stvari i prolazimo još uvek volontiram, mada razmišljam da se malo povučem, jer stvarno me počelo je da me opterećuju. Osjećaj ga dan. Ne možeš da se distanciraš od takvog užasa. Zato je i pitanje negde bilo kako zapravo kada dođeš kući nakon razgovora s osobom koja je bila u najstrašnijim kandžama sekte, koja radi takvu iskrenu ispovest, kako kada dođeš kući, kako to nekako ostaviti. Mi svi kada dođemo kući nosimo i taj posao. Ovo je zaista specifična situacija. Grabljivicu kada si pisala takođe, radila si ispovest o devojci, takođe si mesece provodila upravo sa njom. U javnim kućama. Apsolutno. Da, i to je bilo jako, mislim, sad s ove tačke gledišta simpatično, a u stvari u tom trenutku je veoma opasno. Jer pisala sam isti tu priču o devojci koja je bila sponzoruša, pa postala prostitutka. Prvo je radila u Beogradu u ilegalnim javnim kućama. Možda misliti ko to drži, ko to vodi, kakva je to fini svet. Onda su posle, one posle otišle u Nemačku gde je prostitucija legalizovana. Isto je kao i ovde, samo plaćaju porez. Znači, nikakva ljudska prava tu nema. Mislim, ni definisan. Eventualno ima neku zaštitu policije da može da se obrati policiju, za razliku od ove naše koja ako se obrati policiji, biće uhapšena. Eto, mislim, to je jedina neka razlika. I tamo to drži neki polusvet, mislim, i samo to nisu cvetići i leptirići ti koji drže ove prostitutke. Mi smo imali prošle godine, smo pričali o ovoj knjizi, kad je već izašla i sad je već lakše, kad naravno je i promocija i kada smo pričali o tom i Ognjen i ja, kada smo odlučili da te pozovemo, već smo pričali i pokušavamo da mu prepričam od juče. Mada sam ja pod utiskom sinuća mi završila još uvek. I to je nešto za što ja iskreno mislim, a evo sad ti javno kažem da je ovo možda i najbolja tvoja knjiga.
knjiga do sada. Davno sam čitala prošle, pa sam se nekako možda i želela pera Simonide Milojković, jednog novinara bez koga nisu mogli da se zatvore dnevne novine. Ono, čekalo se što će Simonida Milojković da napiše. I to je, bezmalo, to je stvarno tako bilo. A sada sam pod utiskom zato što, naravno, to su sekte i iz više razloga sam, čak sam na kraju zaplakala, dirnuo me moment da baka grli svoje dete koje se vraća iz te sektaške priče, ima srećan kraj ovaj roman. I to treba reći da ne misle ljudi da je zapravo sve otišao na drugu stranu. I sa druge strane, ono što sam ja htjela da kažem, ako je istinita, jeste, nekako sekte su svuda oko nas i ovi svi glavni junaci i junaci okolo nisu ni svesni, pa očito ni mi, koliko zapravo treba da budemo oprezni kada stupamo u vezu, kada se zaljubimo, kada smo ljudi kao što su Milica i Goran, glavni junaci. Oni su se zaljubili na prvi pogled i o tome ćemo kasnije pričati. I oni su zapravo pre svega Milica. Ona je jednostavno, apsolutno kad se zaljubiš ne vidiš koliko, evo ja u Ognjena, kad se zaljubim ja ne vidim šta on dalje, ja samo njega gledam. Dobro, Ognjen je bezbedan što se toga tiče. Mada kako sada izgledam, ne znam šta je ovo značilo sa sve. Ali okay. Hoću da kažem da nekako takve organizacije koriste kad smo najslabiji momente. Ali da. Znaš, i onda me iznenadilo koliko treba da pročitamo knjigu u kojoj zaista i najbliži naši, pa sestre i braća, su deo sekte ponekada. Mm-hmm. Eto, na to sam samo htjela da kažem. Da. Koliko moramo samo da obratimo pažnju, da pročitamo knjigu kao što je tvoja u Zagrljaju princa tamo. Vidjela si da ima puno ljubavi i puno ljubavnih priča, jer kada dostignemo taj nivo užasa preko koga više ne možeš, a satanisti imaju jezive rituale i sve što rade i zaista užasno. I si to sve opisala u knjizi. Da. Ali, onda toga... malo ljubav da otopli, znaš. Da. Da omekša tu priču. Apropo toga, Simonida, rekla si da je već godinu i po dana volontiraš i da si zaista usržite same priče. Spoznaja toga u Srbiji izgleda kako? Rekao bih da mi u televizijskim emisijama govorimo da je to tabu tema, koliko je sekta zaista u Srbiji prisutna, u kojoj meri populacija, kakva su tvoja novinarska saznanja tokom rada, naravno sa Postulovićem i tokom volontiranja, šta si ti zapravo saznala, koliko sekta danas u Srbiji deluju? Koliko ih ima? Evropska federacija za borbu protiv sekti raspolaže nekim podatkom da više od pola miliona ljudi u Srbiji je žrtva sektnog delovanja. Pola miliona ljudi? Jeste, u ovo brojčano i maloj Srbiji. Pola miliona? Da, zato što mnoge stvari sad ne prepoznaju kao sekta. Okay. New Age se recimo uopšte ne prepoznaje kao sekta, a 75%, ako ne i više, ove žrtvi je upravo žrtva New Age-a. U Zagrljaju princa tame bavim se satanizmom. I satanisti su meni rekli, pravi satanisti su meni rekli, oni koji se mole Satani, Luciferu, svesno namerno, su mi rekli da je New Age zapravo satanizam. Jedna junakinja, Bixie, ona recimo... bavi se feng shuijem, to je magijsko-okultna delatnost, to je veoma opasno. Pune su duševne bolnice ljudi koji su krenuli sa feng shuijem, ušli u magijsko i okultno i na kraju završili ili tragično ili na nekoj jakoj psihijatrijskoj terapiji do kraja života. Yoga, meditacije, reiki, tete healing, NLP, vortex, a svi pribjegavamo tim modernim nekakvim novim coachima i svemu tome što je. Hoćeš da kažeš da negde se tu i zapravo leži suština svega toga, polazna tačka, rekao bih. Da, polazna tačka. Znate kako to izgleda? To je neki duhovni supermarket. I sad vi kad recimo odete kod nekoga da vam radi natalnu kartu, kao on je horoskop džija i tako gleda u zvezde, ja nikod jednog nisam videla teleskop u kući, odmah da vam kažem. Ne znam gde on to gleda, valjda ko je ova... Kukuca na internet. Isto ko što ova gleda u šolju ili ova u pasulj ili ova razliva olovo, tako on gleda u zvezde. To je, mislim, jedna... disciplina proricanja sudbine. On je, ta osoba koja se bavi gledanjem u zvezde je gatara kao i svaka druga, samo što je to ne gleda u šolju, nego u zvezde. E,
uradi natalnu kartu. Onda te šalje, oni su jako umreženi. Onda te šalje kod numerologa da ti odredi srećne datume. Broj, kao. E, numerolog kaže da ti je prljavo astralno telo, moraš da ga čistiš. To astralno telo, inače, ne vidi ni jedan skener, ultrazvuk, rengen, ali oni kažu ima. Pa kad ti očisti astralno telo, treba ti čisti koje sad telo. Unutrašnje neko, pa čakre da ti čisti. Apsolutno, da. To su sve banalnosti na neki način. Te čakre zapravo nisu ni jedan medicinski uređaj za diagnostiku ne vidi, ali oni tvrde da ima neka zmija na dnu kičme i onda se tako penje uz te čakre. Da, ali to dosta govori o mentalnom sklopu ljudi koji zapravo mogu to sve da primene i da shvate da je to delotvorno u bilo kom smislu. I to bih negde rekao i apostrofirao možda da li je to signal da ne ispada da bilo koga vređam ili da bilo šta, ali prosto bih rekao da ako neko zaista može da se na kontu svega toga uplovi. To može svakom da se desi. Apsolutno, naravno, zavisi kako životnu situaciju ima. Jer je propaganda izuzetno jaka. Neki od naših najčuvenijih i najvoljenijih sportista propagiraju sektaštvo. Što su oni u sekti jadniji i oni su žrtve. Možeš ti da staviš u svoju kuću figuru Miki Mausa, klanjaj mu se po ceo dan, ali nemoj da vrbuješ i da ubacuješ jogu u školu, meditaciju u školu. Ja nisam ti znala koliko je to zapravo opasno, dok u organizaciji ZID nisam počela da radim sa žrtvama joge i meditacije. Ajde da pogledamo jedan prilog, pa ćemo da nastavimo priču. Jedna naša poznanica izvršila samoubistvo jer se bavila meditacijom. Ajde samo da pogledamo jedan prilog. Idemo na promociju na to. Da, i da vidimo šta će reći pogledati. Idemo na promociju Simonide da vidimo kako zapravo su njeni gosti komentarisali ovu temu i da li su oni imali susret sa princom, odnosno tamom. Definiciju ili makar objašnjenje fenomena ljubavi koji igra toliko veliku ulogu u našim životima pokušavali su da pronađu gotovo svi. Ljubav je samo jedna, a iluzija o ljubavi ima mnogo. Novi roman Simonide Milojković nosi specifičan naziv U zagrljaju princa tame, koji je umetnički obličila nakon višegodišnjeg istraživanja o savremenom fenomenu satanističkih sekti, ali i New Age-u, naizgled benignom, ali ništa manje opasnom zlu, kako ona tvrdi. Na promociji povodom novog bestsellera upitali smo naše poznate dame da li su se i one nekada našle u takvom zagrljaju. Što se tiče tame, toga se sećam, što se tiče prinčeva, ne. Bar da je bio princ, pa i neki princ tam. Šalim se. Mislim, ono što je najvažnije u životu, sačuvati to mentalno zdravlje i duševno ili duhovno, kako god to nazvali, zato što ima ljudi koji stvarno se... Mislim, ne prepoznate odmah o kome je reč. Ima tu onih koji su, ono, ozbiljan psiho, jel' tako? Pa zaista, egocentrici, pritom ima tih patoloških veza i tako dalje. Imala sam toga. Imala sam toga i ono što je, mislim, sad ne znam koliko, ali dovoljno da je ostavio tako jedan ružan trag. Samo što sam ja pravila jednu veliku grešku, a to je da i kad sam... prepoznala da je to destruktivno i da je loše. Ostao. Kao luda. Znači, da ne kažem luda nasta. Znači, ja dok mi opelo na čitaju 40 dana, šalim se malo, da iskarikiram, ostajala sve kao u veri da to ne može. Pa nekad je i moj Nebojša princ tame, nekad ga ne prepoznam. Ili sam ja u nekom svom filmu, pa onda mi ispadne kao da je neki princ iz tame. Sad ne znam da li to tama možda bude iz princ iz neke tame, pa pozitivno ili negativno. Pa jedno kad se zaljubiš, to ti je isto princ tame. Kako te kao si mlađi ko se zaljubiš, ali jako je važno koga. A mada ti kad si mlad, gledaš samo da ti se fizički svedi i to je to. Kao leptirići stomaku, a sad s godinama u duši dosadiš toplinu. To je prava ljubav u stvari. Kada su zaljubljeni, i muškarci i žene su zaslepljeni, pa tako ne vide kada ih takozvana ljubav povuče u ponor. Stručnjaci su utvrdili da muškarci i žene slomljenog srca, samo gledajući fotografije bivših partnera, aktiviraju regije u mozgu povezane s nagradom, zavisnošću, kontrolom osjećaja, osjećajem vezanosti, pa tako i telesnom boli i tugom. A da li uopšte postoji izlaz iz svega toga? Vidimo žene srcem,
i emocijama i kad se zaljubiš u nekoga, muškarac prvo ti gleda kako izgledaš, pa ovako, pa onako merka, pa onda i oni kad se zaljube, onda mi njima ukrademo srce. Postoji izlaz, to s godinama dođe. Uvek postoji izlaz. Kad je žena sposobna, svesna sebe i kad je ono, sigurna u sebe, postoji uvek izlaz iz neke tame. Simonidina glavna junakinja prolazi zemaljski pakao u sudaru sa kultnim obredima satanista uz crne mise i slične krvave sektaške obmane, a sve zbog iskrene ljubavi prema mladiću koji je osvojio njeno srce, ali ju je i svesno uvukao u zagrljaj tamnih sila iz koga se samo najjači i najsrećniji izvuku. Šta su one sve radile zbog ljubavi, da li su možda išle kod astrologa, gatara ili nekog sličnog i šta su sve bile spremne da urade? Ne mora to da bude sekta i ne mora da bude, ali dovoljno da je taman ovde i ovde. Znači, te dve tame su jednostavno stvar koja vas vuče samo upakao. Ne, mene nikad nije zanimalo. Nekako uvijek sam verovala u sebe. Naravno sam naišla na ljubavi gde se zaljubiš i nije to, gde se razočaraš i ostavljen si ili ti ostaviš. To je sve normalno. To su sve procese kroz život i faze gde mi odrastamo i učimo. Oni su svi učitelji. Neko mentor, učitelj, supervizor i tako dalje. Nisam od tih, ja čak ni horoskop ne čitam. Nisam prosto, vidim da moje koleginice dovode astrologe pa ih vodaju pa to. Možda je to dobro i verovatno jeste, možda su to neke smernice. Zato ne živite tako da vas misli kontrolišu, već naprotiv, živite tako da vi kontrolišete svoje misli, a time i sopstveni život. Dosta ozbiljnih poruka čuli smo od, naravno, naših sagovornica i lepo je Rale rekao na kraju priloga da negde misli kontrolišemo i da nas misli vode. Zorana rekla nekako da je važno gde nam je tama, da nije ovde i ovde. Jasne i glasne poruke, rekao bih ono sve zapravo što tvoja junakinja u knjizi na kraju, na početku nije imala, ali tako? Imaš komentar na ovo što si čula? Da. Da. Šta ti kažeš? Kad se zaljubimo, oslepimo, ogluvimo i zaglupimo, tako da svi smo mi pametni za druge. Ali kad se nama desi neka neverovatna, neverovatno velika i snažna ljubav, pa negde mozak procenjuje da to i nije možda prava osoba za nas, a srce ne sluša uopšte, pa dobro, Bože moj. Uglavnom, u mnogim mojim romanima je ta ljubav zapravo fatalna i odvela junakinju na glavni put. Skrenula je sa glavnog puta na sporedni put, pun trnja i blata. Neke su preživele, neke nisu. I ljubav u doba kokaina, slična je situacija gde se mlada, slatka, fina, zdrava devojka zaljublje u mladića koji je već navučen na kokain i uvlači nju posle heroini na kraju mrtvački sanduk. I ovde je takva situacija. Da, samo što ovde na kraju Milicu spašava Dimitrije Pastuović. Imenom i prezimenom se pominje i to nekako daje tu verodostojnost na kraju svemu. Možda sam ti otkrila ovaj deo, nije trebalo da slušaš jer ćeš čitati knjigu. Spoiler! Ali zaboravi da sam ovo rekla, ali sam želala da kažem koliko je zapravo u datom trenutku, on je naravno čovjek iz senke koji je sve to istraživao, pratio i tako dalje, i nije dozvolio da ni jedan moment se desi ona najgore glavnoj junakinji i spašava je. I zato sam rekla na kraju da knjiga ima srećan kraj i zato je treba i pročitati jer zapravo možete da se izvučete iz svega čak i kad upadnete u tu strašnu crnu klopku. Uz pomoć tog supermena Dimitrija Pastuovića, ja njega zovem supermene, desi supermen, on je stvarno čovjek supermen, koliko ljudi spasava. I šta je sad interesantno, sa nekim producentima pregovaramo da se pravi scenarijo, da piše scenarijo za TV seriju Zagrljaj princa tame. Mislim da je to odlično, jer u srpskoj kinematografiji nema horora. I nije obrađena ova tema na pravi način. Pričamo još o vrlo zanimljivim stvarima. Ostaješ sa nama danas, ne puštamo te.